Cvećara Jasmin nalazit će se na novoj adresi i u svakom momentu kao i do sada raspolagaće širokim asortimanom rezanog i saksijskog cveća. Takođe, u ponudi će imati i atraktivne korpe koje će osim cveća sadržati vino, slatkiše, suvo voće, kafu i drugo sve po želji kupca. Pored toga, u ponudi će imati razne ukrasne detalje, ikebane, zemlju za cveće, kao i razna sredstva za prihranjivanje i negu cveća. Stručno i ljubazno osoblje izrađuje razne cvetne aranžmane kako za poslovne, tako i za mnogobrojne svečane događaje. Dokaz uspešnog poslovanja cvećare Jasmin jeste veliki broj komitenata i kupaca koji uvek ukazuju poverenje. Ispred javnog komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo obratila se Danijela Tančić, koja je rekla nešto više o cvećari Jasmin koja će se nalaziti na novoj adresi. To smo prosto uradili iz razloga, zato što će poslovni prostor biti mnogo veći, bit će pregledniji i bit će ambijent mnogo prijatniji. Ja bih iskoristila priliku da pozovem sve naše građane da dođu na svečano otvaranje naše cvećare u petak u 12 časova. Radno vreme naše cvećare Jasmin ostaće kao i do sada, radnim danima i subotom u periodu od 7 do 20 časova. Građani će moći da vide da mi zaista raspolažemo sa jednim širokim asortimanom kako rezanog, tako saksijskog cveća, ukrasnih detalja, venaca i kebana i svega onoga što je potrebno da bi jedna cvećara zaista reprezentativno izgledala. Tu je i naše stručno osoblje koje će našim građanima stojati na raspolaganju što se tiče svega, znači ukoliko žele da kupe neki poklon pa imaju neku nedoumicu, tu je naše stručno osoblje da im pomogne kako u odabiru cveća, tako i u pisanju poruka. Dragi naši građani, vidimo se na svečanom otvaranju u petak u 12 časova. Dođite da vidite šta je to što mi od novina uvodimo. I prosto na ovaj način, novim ambijentom, novim poslovnim prostorom, pružit će nam se mogućnost da pružimo što još bolju uslugu našim korisnicima, odnosno našim ciljanim kupcima. Podsećamo sve naše sugrađane da cvećaru Jasmin mogu posetiti od petka 10. novembra na novoj adresi u Svetosavskoj ulici broj 2. Obradujte svoje drage osobe prigodnim poklonima za svečane trenutke.